intuitivno ljudi smatraju da ako rade trbušnjake da će da smanje stomak. Ozbiljni naučnici su radili ozbiljne istraživanja gde su ljude podelili u dve grupe, izmerili im obim stomaka i izmerili koliko mogu da urade trbušnjaka. Jedna grupa nije radila nikakve trbušnjake, a druga grupa je svakog dana radila desetine i stotine trbušnjaka i nakon par meseci obimi su ostali isti, s tim što su ovi drugi mogli da urade više trbušnjaka. Ne funkcioniše topljenje sala tako što ćemo mi taj deo da imamo salo, da se pregibamo i da se stopi.